Pa ljudi, danas igramo neku igricu Roblox, Happy Runner, tako nešto. Da, već sam crkla, a ne goršću se legao čitava, tako da uspela sam nešto da prijeđem, ali evo, meni da prijeđem, znači, zašto to ljudi to ni nameste? Tako ne, mislim, nisu ovaj put namestili, ali, dobro, to mrzim taj, zato što je pretežak i evo ga, sad je malo lakše. Tako. Ima, znači, jedan lako crkneš, mislim, tukaj imaju čak pointi, ali saneš na tu boju, samo ti bude ako crkneš, ali bolje da nema ti ispravavati. Ne, oni malo skočim i onda nameste. Ovaj dom nije baš toliko težak, ali crkavam ponekad. Zatim za malo crkalic gleda teško, ali onaj prvi je teži za mene. I da, neću stići, kao što vidite. Neću stići, ali potlac mi izgleda ranije nisam mogla ni da pređe. Ovaj umemitaj mi nije loš i ocenjivat ću stage-ove, tako da evo, pala sam, ali oni nameste da ja padnem, ja skočim i oni nameste da ja ne skočim i da sam pala. To mi se meni ne sviđa. Evo, ali volim stage. Ajde 9, zato što ovaj deo sam crkavala, ali volim ga. Dobili smo dupli jump, vidite? Čekaj. Tako ako je malo kao krećeš da padaš dok skačeš, možeš još jednom i više skačeš, ne znam nije. Ali znamo da neću stići, ali nema veze. Opa. Kako ja skočim, evo opet su namestili da ja ne skočim. Dobro. I ovaj put također. Mrzim ovaj deo. Ovo mi je sada 5, zato što oni nameste ovaj deo da ja padam. Tako da 10. Mislim nije 10 nego 5. Ali 5. Odjedom 10. Dobro. Kako da kažem, 8, zato što malo izgleda teško, ali tako. Opa. Dobro. Ovaj put neću uspjeti da pređem, ali dobro. Ovo mi je nešto... Ne, tako, oni nisu namestili da poletimo, tako da, ne 9, nego 6. Tako. Evo ga, već promenila mapu. Ovaj mi je 10, zato što je lagan i baš mi je lijepa boja. Dobro, nešto se dešava. Kada nisam skočila, ja šetala po nebu. Tako da, ovaj mi je 9, zato što se ranije crkavala, mislim. Od sada mi je 9, zato što bio je veliko nerd. Izvinjavam se. Gledajte, da su ostali, a da sam ja. Već da vidim. Ne tako se nešto kuje. Ok, ovo se vam rekao. I bijeli se ne. Disconnect. Kako? Šta nije dobar internet? Znam da ovo nije dobar internet. Ok. I... Pa... Mislila sam da ću pasti.
Da, ovo je nešto, ne znam. Ovdje mi je malo 10 zanimljivije. Wow. Ajde da ćemo sedmice zato što malo zgledati teško. I neću stići, mislim nije zbog toga što neću stići. Dobro, nova mapa, novi pokušaj. Okej. Evo ga. Nešto bi kod novca. I onda mogu da padnem. Zašto je udaljeno mi je 8. Wow. Ok, ovaj put. Ja nisam još čekaj. Ok, nekor što su dugo čuta. Bunja. Tako da ne izvinjavam se. Bunjeva. I stići ćemo izgleda. Nadam se. Što? Da se čujem da sam ja. Se to vratila. Ja sam se vratila. Nekako ja sam se vratila. Izvinjavam se, moja krivica. Koliko sam glupa. Iako sam mislila, iako sam bezbojano, ništa ne svidjeli, znači ignorišemo to. A to što me tako krenulo, tu mi je okrenulo, pa sam mislila tu da idem. Ne znam ja da li bok se krenulo. Sad je jedna jedinica. Mislim, nije zato što se pogrešala, nego da mogu da skočim. Ovo sam ocenjevala. Tako da, možda bude i dosta ocenjivanja, ne znam ja što da dam, tako da. Pauz. Ovo je to mjesto da ja ne skočim. Vidim da li ako čutim. Ja, kako ja skočim da mogu gore, oni nanoste da ja idem dole kad skočim. Gledaj. Taj igra, ti ljudi koji su napravili, ne znam, tako da to što je. Malo sam se ubrzila, ne znam, ja, ali piše da nisam, mislim, ne piše da neki broj. Ali neću stići. Evo ga, kako? Ovaj put ne misli da je možete da ja odolim. Ali kako sam prelazila? Ljudi, kako? Kad ja, sad ću da pauziram vrijeme, mislim, to što ja snimam, da vidim da li ako snimam, da mi ide, da ne ide mi dobro. Ili nemoguće prijeći, tako da je to do ovog videa i čao.